I pozdrav svima na Spale Game, da nekom igrati Minecraft. Kako sam vam obećao, iako sam bolestan. Ne pojma kako sam tu ne, nema. Survival je trebalo. Ali nema sad veze. Znači ćemo samo jesti. Vidjeti. Kako da smo sit kucali, a nismo sit kucali. Neko mapa. Znači će biti puno uglja. Što ne posto? Sad ću malo da nazetkamo drveta. Uzeli smo drveta. Ako sad 3. Ovdje mi je manje za jednu. Ok, ekstra. Kao što sam rekao, bit će dosta kula. Imam ideju. Kako ćemo kući. Vidimo ovako. Ovdje da ne trošimo daske. Tako. Treba će mi. Treba mi štap. Sad nemam drveta. Ovdje ćemo isto prolaz da napravimo. Sad je drvo. Biće malo problem naći sad drvo. Ili neće biti problem, ali naravno još malo da ga ne sjećamo. Mislio sam da će ovo da mi bude dovoljno. Ali ne. Ova epizoda će trajati 15-20 minuta. To je sasvim dovoljno za zapošljavanje. Ovo je druga epizoda Minecrafta koja će biti objavljena na mom kanalu. Svi drva. Također ćemo krenuti da snimamo Minecraft preživljavanje u dvoje. Na ovom svijetu. Uzmemo 6. Ovih to je jedan stack od 64. Ne samo neki baš pro za Minecraft. Ali ono, ok, sam malo u igru. I vratimo se na našu kuću. Kuću sam, da je tako. Čekaj, ne treba bude ovdje. Znači ovo ne treba ništa. Doske. Dosta dosaka. Treba će nam, znači ovo za sad vrata će nam trebati. Jedan chest. Treba će nam 2 krampa. Imamo duplo chest, imamo. Šta
stairs. Ipak ovog stairs ću da stavim ovdje, ovako. Da ne bude baš skroz ružna kuća. Sad ću s ove strane da stavim ovako. Stavljamo kovu. Evo sam se... sekund. Halo. Idi mi tri. Ne mogu danas, bolestan sam, razboleo sam se. Ona vaka, da. Ma dobro. Ajde. Idite malo provjeri. Nastavljamo mi tamo da smo stali. A kažem drugu da sam bolestan, da ne mogu drigati. Možda smo negdje se naći, pa ne mogu, bolestan sam. Dobro što imamo uglje dosta u našoj kućici. Tako da nazovemo. Za sad mi je ovo dobra kuća. Ovdje papunimo ovo. Ima ovdje gore uglja. Ovo će nam biti super, jer ćemo moći da napravimo baklje i da osvetlimo kuću. To je to, baš smo dosta uglja našli, našli smo čak 18 komada, 19, evo i sad i ovo. Tako, ovdje nam treba za krov. Kućica će biti malo ružnija. Nemamo veze. Ovo je tako prva kuća. Ovo malo pikeksom. Opet i dalje, ja snimam epizodu. Stvarno nikad nisam vidio da iko njima išta dao. Zato što su dosadni, ali ono... Napravit ćemo dosta baklja. Uništit ćemo ovo. Kako ću... Možda i budem koristio nekako. Sad ću morati sigurno preurediti. Mogu malo farmu da napravim. No, ovdje ću ostaviti zemlju posle. Mala farmica, malo početnička. Ovdje će zemlja. Ali prvo moramo mi irona da nađemo. Nego sad pada noć. Da stavimo mi baklje. Ops. Mala greška. Kao što sam rekao, kućica je malo ružnija. Ovdje s polja kad se gleda. Evo ovo stepacom da iskoristimo. Ne bude lako. Dobro je prvu noć, je prvi dan. Još ćemo da osvjetlimo. Ovdje jedno. Ovdje. Ovdje zakrpim. Početu baklju i ovdje.
bude ono full osvetljeno. Mi ćemo za to vreme da postavimo chest. Tu ćemo da ostavimo već sad stvari neke. Ovu pećnicu da napravim. Još mi ne treba, ali zatrebat će. Pećnicu ćemo da stavimo, može ovdje. Ali onda bi bilo lakše ćemo ovako staviti. Može, ajde. Da se ubijemo sad sa nešto strašno ili ovako, ali bolje. Tu je pećnica, ovdje će kreveti. To nam je neka prva početnička kućica. Nadam se da uključim zombije. Imamo, napravimo jedan kameni mač. Što nam zatreba. Vratno ćemo ići malo da se tepamo sa zombijima. Pa kad budemo u kriznom stanju sa healthom. Kad budemo baš u kriznom, da. Da bacim da mi, lakše mi da bude u prvom. A što mi to? Može. Evo mi, dobro, uključeni zombi jesu. Nego si mi ključe bio malo isključio, sam igrao sa sestrom. Ana ne voli zombi, ajde da ju učinim. Sigurno negdje ima iron na koji viri. Zato nije toliko loše što smo se spavnovali ovdje. Gdje su bre zombi? Sheep. Eno ga sheep, ovce, ako neko ne razume engleski. Koji malo mlađi prati me. Tu smo stavili dva bloka. Ne pratim uopšte da mi je otišla ovčica. Otišla nam ovčica. Pobegla. Jedna svinja, ali nama treba ovčica. Nešto nema zombija. Što svetli kuća. Kuća nam svijetli najstrašnije. Konačno evo pauk. Što će ove stepenice ovdje? Aj, pogrešno sam naputke za ove stepenice. Kill pauk da ne postoji. Kill pauk da ne postoji. Vidi ga što se ono stepenice penje. Čovjek koji... Ovdje nije baš dobro bilo mjesto pored pećine. Zezan pauk. Treba ćemo da ogradimo sutra. Vidim neke blokove da uzmem. Da ogradim pećinu. Pa slabo stojim s blokovima. Aha, uzet ću ovdje malo ću da kamenje cepam. Ovdje može ovaj rudnik, ajde nije sad strašno. Malo će ružno biti, ali nema veze.
Opet ćemo sad ovako. Mislim da sad skoro iskupat ću još 3 bloka, samo 3. Ali ova. Tako, da bi napravio od cobblestone jedan pickaxe. Ako nađem iron. Imam dovoljno, reljivo dovoljno, stvarno dovoljno. Da ogradimo pećinu. Zato što nekad će podanje tu da se kriju. To ćemo da negirati. Onda je ogradimo. Uf, nećemo ipak. Onda napravimo kabel. Ljudi, moramo napravimo kabel. Brzo kabel pickaxe. Jo, trebamo na štapovi. Nema veze. Sviće. Mogu ovdje vratanca. Jednostavno. Moram ovako do krova. Moram krov da napravim zbog paukova glupih. Stvarno, ne viraju nekad paukovi. Mislim, stalno viraju paukovi. Ajde, imamo još. Sad sam se ogradio da napravim. Znači, ljudi, idemo samo da uzmemo malo jednu drvo ćemo da najmanje. Evo, ajmo stablo da posečemo. Samo zbog onog irona. Napravim stepenice skale. Imamo još jedno štapić. Imali smo dovoljno štapića. Nisam gledao u čestu uopšte. Nema veze. Ne, nije nam ostalo kabla. Da uzmemo 3 kabla. Cobblestone-a. Kamenja. Kako hoćete. Mrš. Ljudi. Kapio sam se. Stvarno sam uplašio me je. Snimamo 18 minuta, malo ćemo produžiti epizodu, ali nema veze. Ekstra možemo direktno mači. Ili hoćemo istopiti u pećnici. Da uzmem bakli, previše se blizu. Ne uzem teo da se tukam s bakljom, pa sam malo pogrešio. Uplašio sam se. Ovdje malo onako po početku irona. Da se sad ne zavlačim, da završim epizodu. Tako. Ajmo da uzmemo još malo uglja s ovim pikeksom. Ako ovdje još nađemo irona, bit će ekstra. Uzet ćemo malo uglja da bi ispekli sav ovaj iron. Da pišite dole u komentare. Da šta još da snimam od Minecrafta. Evo, proživljavanje sam već počeo. Sigurno ću da... Planirao sam oko 50 epizoda da ima. Da napravim mapu. Da svi možete da vidite da se igrate. To mi je neki plan. A da nije to toliko popularno se radi na Androidu. Dobro, ne sad ovaj kamen, vratnut ću pickaxe.
ako nekim čudom nađem dijamante po ovim pećinama, onda nađemo još samo ovčice. Samo još 2 ovčice da je nađemo. Velike ovčice, ne male, zato što male nam ne daju vunu, ali nam velike daju. Tako da, ako nađemo malo, ćemo vjerojatno da je ogradimo u malom prostoru. I onda ćemo to malo onako vući da bude blizu naš kuće i čekati da porastu. Nema veze, nismo uspjeli da nađemo. Šta radim? U sljedećoj epizodi ubedljivo moramo da idemo u lov na nešto. I to je to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi.